U našoj zemlji postoji preko 200 domova zdravlja, više od 75 porodilišta i 400 ginekoloških ordinacija. Jedna od 8 žena oboli od raka dojke, a svakog dana 4 žene obole od raka grlića materice. Jedan pregled traje 30 minuta. Nađi vremena, pregledaj se danas, uživaj sa najbližima sutra. Donaciju medicinske opreme, ginekološkoj ordinaciji u vašem domu zdravlja i medijsku kampanju podržavaju Evropska unija, vlada Švajcarske i vlada Republike Srbije. Dobroveče. Evo nas i ovog ponedeljka i od prošlog ponedeljka pa i narednih ponedeljka od 20 časova do 21 sa vama u novom terminu, ali sa dobrim starim temama, sjajnim gostima i sa svim onim edukativnim i informativnim pričama na koje smo vas navihli svih ovih godina. Za koji minut telefon za vašu asistenciju biće uključen, a to je 011-361-2111, jer je sa mnom i sa vama večeras dr. Mima Fazlagić, ginekolog, i razgovaramo o svemu onome što se tiče i ženske, ali i muške seksualnosti, a na prvom mestu mladih. To je ono što nam je najznačajnije. Zašto? Zato što nas u mladosti negde ta naša seksualna aktivnost i seksualna orijentacija i definiše kasnije u nekom zrelijem dobu na to naše seksualno ponašanje i čak na ono što kažemo plodnost, a svi želimo da nas bude više. Mima, dobroveče i hvala što ste izdvojili vreme za Beograd Zdrav grad. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Uvek mi je zadovoljstvo kada su u pitanju dobre priče i još bolji gosti, naravno. Pa upravo, da li sam nešto smetnula suma kad sam počela priču vezano o seksualnosti? Kako? Mi se rađamo sa seksualnošću. Nekada se mislilo, kaže, to sam čitala, da se nekada mislilo da se ne rađamo kao seksualna bića, međutim mi se u suštini rađamo kao osobe sa izvesnom seksualnom orijentacijom. Pa naravno, još je definisano kod svih sisara, pogotovo kod čoveka koji je najrazvijenije biće, da postoji nagon za život, nagon za smrt, nagon za opstanak i nagon za produžetak vrste. Tako da možemo seksualnost podvesti po taj osnovni nagon, ali naravno da je to kod čoveka mnogo značajnije, da je to višeslojno, da to podleže raznim kulturološkim navikama, da se sve promenjilo kao što se i vreme menja, ali da taj osnovna definicija stoji, s tim što je to naravno promenjeno kroz vreme koje je nas promenilo. Koje je nas promenilo i kome moramo da se adaptiramo. Kako se naša biologija, a time i naša seksualnost adaptira na vreme? Pa drugačije, znate, radim više od 30 godina i tačno mogu primetiti kako se menjaju prihvatanje seksa, znanje o kontracepciji, kako se prihvata trudnoća, šta se to promenilo, kako izgledaju prvi odnosi, kako je to danas, kako je bilo pre 30 godina, i to jesu velike razlike. I ono što je osnovno i što bih htjela da primetim i što je mene nekako najviše šokiralo, što sam od ove generacije očekivala da mnogo više zna o svemu, da zna više o kontracepciji, da zna više o neželjenim trudnoćama, jer internet je tu i sve nam je dostupno, ali je neverovatno da današnje generacije mnogo manje znaju i o kontracepciji, o humanim papiloma virusima, stupaju nespremni u seksualne odnose. I to je onako za mene, eto, posle 30 godina najveće iznenađenje, jer sam očekivala upravo suprotno. Da li je to zato što oni danas samo žele brze i kratke informacije, ili zato što dobijaju informacije, sada je sve dostupno, sada dete od 10 godina može pogledati porno film preko interneta, pa možda imaju iskrivljene informacije, iskrivljen pogled na život, i mislim da to danas dosta smeta i da su zato... A koliko je uloga porodice u tome važna, odnosno roditelja? Pa jako je važno. Mi smo još uvek konzervativno i zatvoreno društvo u mnogim sferama, pa čak i u nekim tim. Ja kad kažem nekim vašim kolegama da sam recimo pročitala ili čula, mislim da sam to i sa vama jednom pričala, da postoje još uvek porodice i u Srbiji u kojima se ne priča, ako ima žensko dete, ne priča majka sa ćerkom o ciklusu mesečnom i ne priprema je za to, kao što se ne priča i sa mladićima o nekim stvarima iz tog života koje bi recimo otac trebalo da govori.
Ne priča se u svakoj porodici, ali je to promenjeno i danas su više roditelji deo života nego ranije. Danas često mlade devojke dođu sa majkom na pregled. Majke su ubeđene da su im prijateljice najbolje, ali im ponekad ne kažu sve ili im kažu samo manji deo i verujem da bi ponekad mnogo mami bilo zaprepašćeno sa nekim podacima u koje nisu upućene, a veruju da imaju jedan blizak i potpuni odnos sa majkom, ali ja i mislim da mama ne treba da bude prijateljica, nego mama, da je onda sve jednostavnije. Sve jednostavnije. Kako nas, kad kažemo da nas negde taj seksualni život i ta naša seksualnost definiše i u tom mlađem razdoblju života, ali posle i u kasnijem, i kad smo čak i u klimaksu, tu mislim i na muškarci i na žene, kako se to odnosi na fertilitet, odnosno plodnost, da budem jednostavnija? Pa, jako je važno, zato što danas i sami znate da svaki peti par ima problem sa sterilitetom. Naravno da je seksualnost i ta osnovna želja i naravno da je osnov da bi bilo dece bavljenje seksom, da ni to nije zastupljeno onoliko koliko bi trebalo, da postoje danas parovi koji se odluče na van telesno da bi imali dete baš tada kada su planirali, jer nemaju vremena da se bave procesom pravljenja bebe. Eto, to je novo, to ranije nije postojalo. I ostaje sve manje vremena za neki porodični život, pa i za seks. Zato što ljudi rade po dva posla, što dolaze kasno uveče i što, bez obzira što je prisutna ljubav kao i pre, obično žena pada mrtva posle dva posla i brige oko dva ili tri deteta i zaista boli glava, ne mora čak to ni da izmišlja, bude potisnuta ta seksualna želja sa puno problema i adrenalina koji je čitav dan ubio u pojam. Kad govorimo uopšte o tom seksualnom, odnosno zdravstvenom vaspitanju, sjajno je naravno to što je to postalo negde deo i vaspitanja, odnosno učenja kroz određene predmete i u osnovnim i u srednjim školama. Ta savjetovališta za mlade, seksualno obrazovanje, odnosno zdravstveno vaspitanje u školama, jeftinija kontracepcija je nešto što bi trebalo zapravo da mlade privuče, da imaju više saznanja o svom reproduktivnom zdravlju. Naravno, škola je pravo mesto da dobiju osnovne informacije i vi znate da smo se zajedno borile da se ovde napravi jedan novi predmet zdravstvenog obrazovanja. Da ga ne koji zovemo, podrazumeva pogrešno, naravno i seksualno. Da, ali zdravstveno obrazovanje gde bi deca u četvrtom razredu učila šta se jede, kako treba ići kod zubara, kako se peru ruke, šta je zdrava hrana, da bi posle učili kao koliko su opasne droge, cigarete, alkohol i da bi na kraju u srednjoj školi pričali o tome i o humanim papiloma virusima i o polno prenosivim bolestima, što bi edukovali decu o pubertetu na kraju osnovne škole, o svemu tome, i to jeste zdravstveno vaspitanje. Seksualno vaspitanje je deo zdravstvenog naravno vaspitanja i bilo bi lepo kada bi moglo da se odvoji malo više vremena, jer znate da nam je statistika takva da govori da smo u evropskom vrhu po maloletničkim trudnoćama, da ima puno pobačaja i da stvarno ima puno stvari koje bi mogli promeniti na bolje. Naravno da se trude nastavnici u školama i da postoje neki pomaci. Šta vi mislite, znam da je kod vas recimo dolaze baš mlade devojke i da znate uopšte taj podatak da je, često se sa tim susrećemo iz godine u godinu, dosta polno prenosivih bolesti generalno, ne samo u Beogradu nego i u Srbiji. Često devojke i mladići dolaze upravo sa tim nekim infekcijama i bolestima koje mogu da se prevaziđu jednostavnom zaštitom. Ja uvek kažem, kondom je uvek in. I kad su muškarci, kad su žene u pitanju, i to više nije samo muška stvar, nego mora da postane i treba da postane i ženska na prvom mestu, jer morate vi prvo da mislite o sebi, da sebe zaštitite, bez obzira da li će vas drugi zaštititi ili ne. Šta mislite kada je upravo ta
taj podatak u pitanju, zašto su mladi i pored sve te mašinerije od društvenih mreža, pa čak i ovoga što je država uradila s uvođenjem zdravstvenog vaspitanja u škole, i dalje površni kada je u pitanju njihovo zdravlje? I dolaze u takve situacije da eto posle moraju da odlaze kod lekara. Nemam objašnjenje za to, jer mi se čini da su nekada više znali i mladići i devojke o tome nego danas. To kao da nije u sferi interesovanja. Znate da smo u Evropi isto među prvima za karcinom grlića materice. U osnovi svega toga leži HPV virus, humani papiloma virus, koji izaziva polne bradavice, kondilome, a ako izazove promene na grliću materice, one vode u karcinom. I smatra se da je populacija među 17 do 23 godine 80% zaražena HPV virusom, što znači da se kondom ne koristi. I meni se stvarno desi, imala sam nekoliko puta prilike da u ordinaciji pričam sa devojkama pre stupanja u prvi odnos, nosite kondom u tašni, nemojte da imate odnos bez kondoma, vi te krećete u to, jako je važno vaše zdravlje, i da posle te priče, posle prvog odnosa za 3 mjeseca dođu već sa kondilomima i sa promjenama na grliću. Ja kad pitam, pa dobro, šta je? Pa nagovorio me dečko, nekom je dečko rekao da se od prvog seksa ne može zatrudniti, što naravno nije istina. Tako smo imali neke vrlo mlade i trudne devojke. I da negde u tim mladim godinama očigledno briga za zdravlje je potisnuta tim nekim željama za dokazivanje, željom da se bude zaljubljen i važan i bitan, i to jeste najveći problem i na tome bi trebalo puno da se radi. Da, i to je verovatno i ono ljudski, neće to baš meni da se desi. Pa verovatno, svi uvek polazimo za sve od toga, ali ovo je nešto što se dešava svima, jer znači 80% je zaraženo sa HPV virusom. Ono što je jako dobro i pozitivno kod nas, da je HPV vakcina preporučena vakcina u našem zdravstvenom sistemu. Da. Australija, koja je počela 2006. sa obaveznim vakcinama, više nema ni jedan slučaj karcinoma grlića materice. Tako da, to su sve neke dobre vesti, nauka jako napreduje, a mi samo treba da radimo više na tome da se redovno javlja kod lekara, da se redovno obavljaju pregledi. Bilo bi lepo da sve devojke pre prvog odnosa svrate kod ginekologa ili u savjetovalište, da dobiju dobre informacije, da ih ispoštuju, i onda će statistika biti bolja. Bolja. Pa da, savjetovalište za mlade su jako važne. To je upravo, kao i naravno posete lekaru, ali savjetovalište za mlade postoje, čini mi se, u svim domovima zdravlja, tako da to apsolutno nije ništa što je... Što je daleko. Daleko, da. I pritom nije ništa što je indiskretno. Baš naprotiv, to je velika diskrecija sa svim ljudima iz zdravstva koji rade u zdravstvenim radnicima, koji rade u savjetovalištu. Ljubica iz Kladova je na vezi. Dobroveče. Dobroveče, mila moja. Poštovanje. Eno, ja vam poželim sve puno sreće u novoj godini i čestitam vam da ste mi žive i zdrave. Također. 110 godine i imam jednu molbu za vas. Izvolite, slušamo. Slušamo, izvolite. Slušamo, Ljubice, izvolite. Je li Ljubica još na vezi? Jesam, srećo moja. Slušamo vas. Imam jednu molbu za vas. Imala sam neki stres, jaki stres, i molit ću vas jednu molbu za vas da mi kažete kako da lečim taj stres, jer imam utrnjenje u noge. Jeste odlazili kod lekara svog? Jel čujete, Ljubice? Moliću vas, eno, imam molbu za vas. To sam čula, pitam vas, je li odlazite kod lekara svog izabranog? Idem, srećo moja, uzela sam i lekove, idem, mila moja, i to jedan... Ništa, Ljubica sluša da sam u sebe, sluša pojačan je TV prijemnik. Sve u redu, Ljubica, u svakom slučaju poslušajte vi svog izabranog lekara i pitajte lekove koji su vam dali. Uvek je dobro saslušati savjet i slušati struku, što je najvažnije. I u ovoj sferi našeg života je jako važno slušati struku. Koliko to naše podleganje iskušenjima u mladim danima, svi smo nekad podlegli nekom iskušenju kad smo bili mladi. Ali dobro, i neka su, često znamo da kažemo,
druga vremena bila, pa i jesu neka druga vremena bila, malo je drugačije vaspitanje bilo, a normalno i sve ono što se tiče našeg svakodnevnog života. Međutim, ono što sam htela da pitam u ovom smislu jeste koliko to naše podleganje iskušenjima u mladim godinama može imati uticaja na našu plodnost u kasnijim zrelim godinama? Najvažnije je kada bi uspeli da iz tih mladih godina izađemo nepovređeni i fizički i psihički. Ono što je najopasnije, to je da se prva trudnoća završi abortusom. To može da ostavi posledice da posle kada žena poželi bebu, da to ide malo teže ili komplikovanije, da taj abortus ostavi posledice da jajovodi budu neprohodni, da se dese hormonski poremećaj, i to je nešto o čemu bi najviše trebalo razmišljati. Danas je kontracepcija dostupna, lako je doći do nje i svaka kontracepcija je naravno bolja od abortusa. Tako da to je najvažnije kada bi uspeli da sačuvamo naše reproduktivno zdravlje, da se sačuvamo od HPV virusa, od tih i drugih polno prenosivih bolesti, jer ono što je neverovatno da je sada ponovo nešto što smo slušali o tome, čak nismo ni viđali na fakultetu, infekcija gonokokom ponovo aktuelna kao jedna polno prenosiva bolest koja se lako leči penicilinom, ali koja već dugi niz godina nije bilo. Naravno, priča se puno o HIV-u kao polno prenosivoj bolesti, ali to nam nije nikada u prvom planu jer nije tako masovno zastupljeno, ali zaista kondom koji čuva od svih polno prenosivih bolesti, uz korišćenje kontracepcije sa koju preporuči ginekolog i šta je najbolje za svaki organizam posebno, sve to može doprineti da reproduktivno zdravlje bude dobro, da bude očuvano, da žena kada poželi ima bebu, da bude hormonski u balansu i da neki način srećno dočeka i menopauzu i u njoj uživa kako majke treba. Majke se, odnosno roditelji, a samim tim i deca, ovde sad pričamo o ženskoj deci, znači i ćerke, upravo plaše te hormonalne kontracepcije ili hormonske. Zbog čega i kakve su zablude kad je to u pitanju? Odnosno šta ima, su istine? Ima puno predrasuda. Ta tableta je proslavila 60 godina. Znači ona negde u svetu živi 60 godina i mi sad imamo četvrtu generaciju tableta. Ona je efikasna, ima sve manje hormona, sve je bolje proučena. Za hormonske tablete, kao i za sve što uzimamo kao medikament, važi da li nekome odgovaraju ili ne. Ako čovjek odgovaraju, ako je pod kontrolom, to je idealno rješenje za dugi niz godina, i te predrasude koje su postojale pre 40 godina ovde, nažalost, nisu još razbijene. Ima puno ljudi koji, ma kad kažete hormonska kontracepcija, misli sve najgore, pa nekada čak i neki od kolega su bili protiv, ali naravno, zahvaljujući pronalasku te tablete, to je za ženu učinilo, kažu, mnogo više nego pravo glasa. Znači, dovelo je do toga da može da planira porodicu, da brine o svom zdravlju, da upravlja svojim životom, i to je zaista neizostavan deo. Marina Gornji Milanovac, dobroveče. Dobroveče, pozdrav za vas, pozdrav za doktorku. Imam jedno pitanje, ako možete da mi pomognete. Naime, ja sam pre 3 godine operisana ginekološki, histerektomija, s tim što je greškom ostao grlić materice, trebalo je totalno da bude, ali nije, pa sad imam veliki problem sa trihomonijazisom i tome slično. Sve sam koristila što su mi preporučivali, ništa mi, tako reći, ne pomaže. Mima, hvala, sve najbolje. To je zaista problem koji je veliki. Potrebno je uraditi analizu da ne postoji trihomonas u urinu. Postoje određeni lekovi koji leče samo trihomonijazu i postoje vaginalete koje su napravljene samo za to lečenje. Kod nekoga zna da infekcija bude uporna, ali se terapija ponovi, to je terapija orvažilom, gde se to uzima peros, znači kao vrsta antibiotika, i postoje vaginalete, ali kod trihomonijaze je jako bitno da partner popije lek.
Leči se jednokratno, tako što se popije od jedan put 4 tablete 2 grama, ali je bitno da popije partner. Ako partner nije uzeo lek, onda se infekcija neće nikada izlečiti. Džabe što vi pijete, da. Znači uvek je da. Potrebno, za sve je potrebno dvoje. Mora, zato što je to jedna od polno prenosivih bolesti i ukoliko partner nije izlečen, infekcija će kružiti. Nastavit će se, da. Vesna, ako sam dobro razumela, je li tako? Vesna, dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Poštovanje, slušamo, izvolite. Imam jedno pitanje za doktorku, naravno. Kažite mi, šta vi mislite o irigatorima, koliko je to korisno, a koliko može biti štetno i koliko se često upotrebljava? Hvala što ste se javili. Dobro pitanje i životno pitanje. Do pre 15-20 godina irigator je bio u širokoj upotrebi i ginekolozi su se oslanjali na to. Međutim, kako je medicina promenila svoje stavove, danas se smatra da to ne treba raditi i da taj pritisak koji se nalazi u irigatoru, znači ako ima bilo kakva infekcija i bakterije u vagini, a moraju da budu jer vagina nije sterilna sredina, onda se samo po tim pritiskom prenesu gore u grlići u matericu. Tako da današnji stavovi nisu za irigator. I drugo, ta sluznica je jako specifična, jako je posebna, ima svoj određeni pH 4,2 i ako supstancom koju u irigatoru promenimo taj pH, samo ćemo napraviti veći i dugotrajniji problem. Kaže, veća šteta nego korist, da. U suštini, da. Šta su zapravo rizične trudnoće? Evo, pomenuli ste malo pre i kad je u pitanju abortus, ako je urađen kako ne treba ili ako ste jednostavno takve biologije, da možete u određenom trenutku svog života kasnije da imate problemi sa plodnošću, a tu se dosta često pominje i termin rizičnih trudnoća. Šta su zapravo rizične trudnoće? Rizične trudnoće su trudnoće koje sa sobom već po samoj anamnezi nose određenu dozu rizika. Znači, ako je žena imala probleme u prethodnim trudnoćima, imala jako velik broj spontanih pobačaja, ili ako u trudnoću ulazi sa nekim hroničnim oboljenjem, kao što je to pritisak, dijabet, a danas imamo i veliki spektar oboljenja sa oštećenim bubrezima, oštećenim srcem, raznim operacijama koje su bile komplikovane, sa tumorima i znači bilo šta što u samom startu kaže da trudnoća nije fiziološka, da je opterećena nečim. Ili samom tom akušerskom anamnezom, znači o lošem ishodu prethodnih trudnoća ili o sterilitetu koji je pratio ženu dugi niz godina ili o drugim bolestima koje nisu vezane za ginekologiju, ali čine trudnoću jako komplikovanu. I šta je onda potrebno kada je u pitanju rizična trudnoća, šta je potrebno da žena zna pre nego što uopšte ostane u drugom stanju? Ukoliko žena ima neko hronično oboljenje, važno je da sa svojim ginekologom popriča o trudnoći i o tom oboljenju koje ona ima. Kada se desi trudnoća, sve rizične trudnoće se vode u tercijarnim ustanovama, znači kao što su u Beogradu klinike Višegradska i Narodni front. Takve žene obično na svakih mesec i po dana legnu 2 ili 3 dana na kliniku gde se izvrše određena ispitivanja i gde one ulaze potpuno pripremljene u porođaj i gde se u to vođenje trudnoće uključuju i drugi lekari osim ginekologa koji su potrebni za njeno stanje. Kada smo govorile o seksualnosti, malo pre pričale smo o tom mlađem uzrastu i o tim iskušenjima kojim se mladi podležu i koji kasnije u nekom zrelijem dobu eto može da bude opterećenje kada je u pitanju sama plodnost ili fertilitet ili sterilitet, kako god, da budemo što jasniji. Kada je u pitanju starije životno doba, kako naše seksualno ponašanje može da utiče na naše zdravlje generalno, ne samo reproduktivno, jer tu već prestajemo da budemo reproduktivno opterećeni, ali imamo svoje zdravlje kao, ja volim da kažem, imperativ i nadam se da je tako. Naravno, ranije je bilo puno predrasuda da kako žena se približi klimaksu... Evo samo da damo prednost gledalcu pa ćemo nastaviti njima, izvinjavam se. Jovan, je li tako? Ili Jovana? Jovane, dobroveče.
je moj suprug, ovdje je Jelena, gospođa njegova. A izvolite, gospođa Jelena, izvolite, a suprug je zvao, da, dobro, okej. Okay. Izvolite, slušamo. Imam ja probleme sa ovaj, vaginalne probleme, već imam godinama jaki strap. I stalno sam išla sa menja kontrole i mnogo sam upotrebljavala razne kremove, ali ništa to ne vredi. I šta da radim, nemam pojma gdje da idem, nikome da se obratim. Jeste odlazili kod ginekologa redovno? Ma išla sam redovno i oni kaže, evo ti ova krema, evo ova, evo ona. Ja sam napisala na papir više od 20 kremova i gelova sam upotrebljavala i međutim odustala, više ne idem, ali imam probleme. I ta strap, to je nešto neopisano, suva koža. Oni su rekli meni zadnji put, kaže, to je atrofija kože, nema tu lijeka i je tako mireš. Hvala vam najljepše, doktorka. Pa postoji lek i za atrofiju, postoje i estrogenske kreme koje to nadoknađuju, ali nekada kada je tako uporan svrab, kada uradimo sve briseve i nije atrofija sama uzrok toga, nekada se preporučuje da se uzme biopsija. I onda pod mikroskopom postavi precizna dijagnoza i onda, jer postoje različite bolesti koje su vezane za atrofiju i onda se to tretira različitim kortikosteroidima ili nekim drugim terapijama, ali kod tako velikih tegoba koje nisu reagovale na terapiju, uvek je dobro uraditi jako dobru kolposkopiju kod nekog ko se baš bavi time, da mikroskopom pogleda tu sluznicu i da uzme mali delić te sluznice i onda će možda biti boljeg rešenja. Možda će biti tačnija, odnosno biće kad se sigurno tačno dijagnoza jer je, sama atrofija po sebi, ona nema tako strašne tegobe, očigledno je da se ova žena godinama muči i to verovatno nije prava dijagnoza, jer znate, sa medicinom, medicina je uvek pisana za 85% pacijenata ili 90%, tako, da, pa a dobro, onih da. 10 koji su specifični, njima se treba posebno posvetiti i pronaći šta ih muči. Dobro, da, to je uvek tako, niko ne reaguje isto na sve. Da. To je, sve je individualno. I samo da se vratimo, nego što odemo na kratku pauzu, na ono moje malo pređašnje pitanje o našem seksualnom ponašanju, koje kasnije u našem zrelom dobu ili, ajmo da kažemo, klimaksu, zašto da ne, to se tako zove, i kod žene i kod muškaraca, kako može da se ispolji? I koliko može bilo da nas optereti u životu? Bilo je jako puno predrasuda. Znači, ranije se mislilo kada je žena kaže klimaks da je to kraj života, kraj sveta. Naravno, danas je ljudski vek produžen. Ne znači, naravno, da postoji pad hormona i da se stvari menjaju, ali naš najvažniji seksualni organ je mozak. I jako dobro se i u menopauzi funkcioniše seksualno. Ako je žena zaljubljena, ako je opuštena, a ponekad se dešava i sada sve češće vidimo u ordinaciji da starije žene imaju kvalitetniji seksualni život od mladih žena koje su opterećene i kontracepcijom i decom i brigom i mužem. To sam htjela da kažem, opuštenije su verovatno. Da, znaju šta hoće u životu i od života. Naravno, neke tegobe koje se javljaju u klimaksu sada se vrlo lako prevazilaze i sve je to moguće, tako da to ne postaju možda loše godine, nego čak dobre godine i da je to samo jedna, da kažem, propaganda koja je godinama izazivala strah kod žena šta će biti s tom menopauzom, ali žene koje su aktivne, koje su posvećene mnogim poslovima, životnim aktivnostima i ne primete da su došle do tog klimaksa koji sa sobom može da nosi neke različite tegobe, ali postoje terapije za prevazilaženje, postoji, isto je to vrlo individualno, nije sve za svakoga i nije svaka terapija za svakoga, ali svako može za sebe naći najbolju formulu. A evo šta se proteklih dana dešavalo u zdravstvu Srbije, kao i obično najaktivniji pripadnici Ministarstva odbrane i Vojnomedicinska akademija u Beogradu. Vojnomedicinska akademija u Beogradu sigurno je jedna od najpoštovanijih zdravstvenih ustanova u čitavom našem sistemu, ne samo u vojnom, već i u civilnom, ne samo u Srbiji, već i šire. Ali da bi ona to mogla i da ostane, da bi sjajnu reputaciju koju VMA uživa mogli i da očuvamo, moramo da neposredno ulažemo u njen razvoj i u osamrednjivanje njenog
njene opreme. Zato smo prvi put posle 30 godina izvršili potpunu rekonstrukciju šok sobe, obezbedili apsolutno najbolju opremu koja postoji na tržištu i omogućili da ovaj prostor ne zaostaje ni za jednom svetskom bolnicom. Istakao je ministar odbrane Aleksandar Vulin kada je obišao rekonstruisani deo klinike za anesteziologiju i intenzivnu terapiju Vojnomedicinske akademije u Beogradu. Kako je naglasio ministar odbrane, to je veoma važno za sve pacijente VMA i vojne i civilne osiguranike. On je naglasio da je veoma ponosan i zahvalan svima na Vojnomedicinskoj akademiji i upravi za vojno zdravstvo što je ta klinika rekonstruisana i eto data na uslugu onima koji rade na ovoj klinici, ali i svim pacijentima. Pred nama je veoma bitan dan, dan retkih bolesti koji ujedno i 5 minuta kada će više ljudi nego bilo kada u godini izaći u susret, prepoznati izazove, saslušati, pozivati na gostovanje i ponuditi pomoć. Kako ove godine ujedno obeležavaju i jubilarnih 10 godina NORPS-a, tako i mi ovog puta mi dajemo podršku. U prilog je kalendar svih aktivnosti, od humanitarnih pozorišnih predstava za decu i stand-up večeri za odrasle, okrugli stolovi, razni sastanci vezani za nacionalni program, zvanične posete relevantnim institucijama i tako dalje. Glavni događaj ove godine je humanitarni koncert u Combank dvorani 26. februara u 20 časova, kada Tropico Band, Ana Štajn-Dohar i ansambl Davora Jovanovića nastupaju za retke i nevidljive. Ovo je divna prilika da zajedno sa svima, a posebno prijateljima i onima koji daju podršku, uz NORPS tim pomognemo podizanju svesti o retkim bolestima. Combank dvorana 26. februar u 20 časova, humanitarni koncert posvećen Nacionalnoj organizaciji za borbu protiv retkih bolesti Srbije. Preduslovi za očuvanje zdravlja su fizička aktivnost i način ishrane, baziran pre svega na pravilnom odabiru namirnica. Upravo iz tih razloga, beogradske pijace prepoznale su kao mesto kvalitetne nabavke svežih namirnica, svojim posetiocima omogućuju javni trening i konsultacije sa nutricionistom na jednoj od beogradskih pijaca. Gledamo i slušamo priču. Iako nesvakidašnje mesto za vežbanje, Paralovska pijaca je od sunce nedeljnog jutra bila pravi izbor za jutarnje razgibavanje. Gradske pijace su uvek tamo gde je zdravlje, gde je aktivnost i gde je izvor svežih namirnica. Stupili smo u kontakt sa Aktivnijom Srbijom u želji da doprinesemo zdravijem i jutru na beogradskim pijacama, jer upravo ovde je izvor svežih namirnica, razgibavamo se ujutru, budemo aktivniji, a onda se nabavimo puno korpu svežih vitamina. Nacionalna statistika pokazuje da zapravo uopšte nemamo dobre navike u rekreaciji i u ishrani. Svake godine naš Institut za javno zdravlje dr. Milan Ivanović Bazat objavljuje statistički godišnjak gde imamo podatke o tome koji procenat stanovništva jede voće i povrće svaki dan, to je tek 50%. Koji procenat stanovništva jede ribu makar jednom nedeljom, to je tek 14%. Koji procenat stanovništva hoda svaki dan 30 minuta, opet tek 50%, a organizovanim fizičkim aktivnostima u smislu treninga rekreacije se bavi tek do 8%. Fizička aktivnost poboljšava rad svih naših organa i kada su ljudi aktivni, bez obzira koliko godina imali, luče se razni hormoni, endorfin, dopamin, serotonin koji proizvodi taj neki osjećaj sreće i poboljšava neko naše opšte zdravlje i što se ranije uključimo u taj neki proces da krenemo da treniramo, kasnije ćemo imati što manje nekih problema zdravstvenih. Ovaj besplatni javni trening dobrodošao je mnogima. Ovo je danas bila neka onako opšta i za širu masu ljudi neki prilagođen trening koji nije puno ni naporan, koji nam služi da aktiviramo sve mišiće i da poboljšamo neko naše stanje. Naprimjer, ovo bi valjalo raditi 3 do 4 puta nedeljno. Uz dobru ideju,
Javno komunalno preduzeće Gradske pijace u saradnji sa Aktivnijom Srbijom ima za cilj da podsjeti na važnost fizičke aktivnosti uz zdravu ishranu. Vežbači su bili odlični. S obzirom na godine, ja sam ih posmatrala, ali svi su bili tako živahni, imali su veliku želju za treningom, za vežbom i ni u jednom trenutku nisam čula da je neko rekao ja umoran sam, ne mogu više. Znači, ta neka volja isto za tim radom je jako dobra, a ovi naši vežbači danas su baš bili raspoloženi. Jedno od mesta na kom će se sigurno naći zdrave namirnice je Palilulska pijaca. Jedan školovani nutricionista ili bilo koliko se bavi zapravo zdravom ishranom, ono što može i najbolje što može da preporuči se nalazi na pijaci. Ne u zapakovanim kapsulama, ne u suplementima, nalazi se na ovim divnim tezgama iza nas. Ima dosta voća i povrća, ima orašastih plodova, dole ima nemasnih mlečnih proizvoda i to je ono što u nekoj umerenoj količini treba da se nađe na našem tanjiru. Iskren da ti budem, ovo je u stvari moja pijaca. Od prvog dana sam ovdje, inače živim preko puta Palilulske pijace već punih 20 godina. Ja lično volim modernu i savremenu arhitekturu, ovo je zaista odrađeno maestralno, jako je sve pregledno, sve je tu na jednom mjestu, zatvoren je prostor, znači zimi nema potrebe da se čovjek nešto sada toplo je ovdje, ljeti naravno radit će klima, bit će također prijatno za kupovinu. I mislim da je zaista ovo najljepša beogradska pijaca. Ovdje smo danas na Palilulskoj pijaci i pravit ćemo još ovakvih aktivacija jer se pokazalo zaista fantastično. Ljudi su lepo prihvatili, pune onih koji su čuli i koji nas prate preko naše Instagram stranice Gradske pijace, ali puno onih koji su danas došli na naše iznenađenje, priključili se, bilo je tu i dečice koje su oduševljena bila, tako da sve u svemu danas je bilo baš onako jedno aktivno jutro i nadam se još puno vikenda imati ovakve ili slične akcije. Do sljedećeg javnog treninga na gradskim pijacama uživajte i brinite o svom zdravlju. Stvarno je fenomenalna beogradska Palilulska pijaca, ne samo po tome kako izgleda fasada i kako izgleda spolja, već zaista sa svim onim sadržajima koje ima. I nije na odmet da malo prošetate, nije daleko. Ostalo, fizička aktivnost je vrlo važna, to ste čuli iz ove priče. Fizička aktivnost je generalno kod svih bolesti, a pogotovo baš kad ste trudni, mada se kaže da kao treba mirovati to je potpuna zabluda. Baš naprotiv, samo treba slušati sebe onoliko koliko možeš. Potpuna zabluda, fizička aktivnost je važna, a pogotovo je fizička aktivnost važna za jedan poremećaj policističnih jajnika, kojima se mnogo priča i koji svaka treća mlada devojka ima. Fizička aktivnost je prvi korak ka izlečenju toga. A u trudnoći je neophodna i postoje mnogo predrasuda u trudnoći, to ste verovatno čuli, jedite za dvoje, nemojte se kretati, nemojte se farbati, nemojte ništa raditi, ali u principu, ako je trudnoća normalna, sve što čini normalan život ne može da je našteti. Ja ponekad kažem, pa jeste vidjeli ove hollywoodske glumice kako izgledaju trudne i tako bi otprilike trebalo da se ponašamo, da žena tada zablista, sija, da se posveti sebi i nezi i fizičkoj aktivnosti i svom mentalnom zdravlju i to je zaista najbolji period, ne kaže se džabe blagosloveno. Stavno. Blagosloveno, da. Danas je jako bitno u ovom dobu i ovom veku da i kod nas postoje klinike, ove naše referentne na prvom mestu, ginekološka akušerska klinika u Višegradskoj, Klinički centar Srbije, zatim GAK Narodni front i ostale, i privatne naravno i zdravstvene ustanove, gde je moguće zamrznuti jajne ćelije ukoliko imate problem sa tumorima, odnosno kancerom, da biste se u nekom periodu svog života ostvarili kao roditelj. Naravno da je to sada moguće i to je jako važno. To važi i za muškarce koji ukoliko imaju neki problem, neku intervenciju na testisima i ako moraju biti podvrgnuti zračenju, oni mogu da ostave svoj uzorak. Isto tako i pacijentkinja ako mora da se podvrgne
takođe nekom zračenju ili odstranjenju jajnika, ona može ostaviti svoje jajne ćelije i to je danas napravljena i banka polnih ćelija, ali naravno čim imamo i banku, to je moguće ostaviti i za sopstvene potrebe. I moram vam reći da postoji još nešto što je sada sve češće, da pošto je posle 41. druge godine trudnoća sve teža, komplikovanija, plodnost se jako smanjuje, imamo sada i neki broj pacijentkinja koje u 36. i 37. godini, ukoliko se nisu ostvarile kao majke, zamrznu svoje jajne ćelije da bi opuštenije čekale te godine posle 40. Tako da nešto što je ranije bilo samo da se priča o tome ili da smo čuli da se negde radi, danas je to moguće ovde uraditi rutinski i stvarno je važno za ljude koji imaju zdravstveni problem da kasnije mogu da se ostvare kao roditelji. A dobro, gde biste vi kao ginekolog, kao žena i kao lekar na kraju krajeva i negde zdravim razumom rekli da je neka granica godina kada se može ostvariti roditeljstvo, bez obzira da li ste plodni ili ne? Gde je negde granica godina kad svi treba da povučemo ručnu, bez obzira da li smo se ostvarili ili ne, da kažemo ne, ipak u ovim godinama ja nisam za majku? Evropski zakoni to vrlo jasno definišu. Otprilike 43. četvrta godina je prelomna za van telesno sa sopstvenom ćelijom. Posle ta ćelija, bez obzira što je ciklus tu, ona više nije upotrebljiva jer DNK u samoj jajnoj ćeliji je stariji i ona ne može da se pravilno podeli i ako se i podeli, ta trudnoća nije uspešna. Do 50. godine je dozvoljeno po zakonu uzeti donatorsku ćeliju i to važi u čitavoj Evropi i verovatno, ne znam kakvi su američki zakoni, ali verovatno i tamo tako, da postoje neke žene koje su 65 ili 60 ili više u Indiji, čitali smo o tome, uzimale donatorske ćelije i ostale trudne. Ali da li je to normalno? To hoću da vas pitam. Kako da vam kažem, treba to dete odnegovati, školovati, udati jednog dana, oženiti, da, prosto ja, da vam kažem, ja, znači upravo, neko treba o njemu brinu, da se brine, da. Ja upravo da li je mislim to prirodno, da je Evropa zbog toga donela zakone da stavi tu granicu do 50. godine, da se smatra da je tada žena, što se tiče svog zdravlja, što se tiče drugih pratećih bolesti, u najboljoj mogućoj kondiciji i da su zbog toga stavili to ograničenje na 50 godina. To je negde što, ono što bi negde bilo što bi okay, za potpuno sada bilo i za dete i za roditelje. Za roditelje, znate, da ipak o tom detetu, to sad više nije samo briga o roditeljima, nego je briga i o tom detetu, kako će ono rasti, sa kim će rasti. Pa, kako sa će tim se, da desile su se te promene, jer danas je prosječan ljudski život bliži 80. godini, pa je zato i logično da se ovo pomerilo na 50. Da. Kada je upravo taj onkofertilitet u pitanju, šta je ono što su, sem zamrzavanja ćelija i tkiva, još prednosti ovih stvari koje se evo sada mogu raditi i kod nas? Kod nas već odavno... Jer očito medicina napreduje, ja to stalno govorim, zahvaljujući nauci i tehnologiji, nauka generalno, ne samo medicina, sva nauka, a posebno medicina napreduje brže nego svetlosne godine. To su neverovatne informacije i stvari koje stalno slušamo, gledamo, naravno, čitamo da i primenjujemo. Naravno, sada postoji neka mogućnost, postoji neki prvi rad da se uzimaju delići jajnika i da se zamrzavaju i da oni kasnije mogu vratiti plodnost u nekim godinama kada je žena u menopauzi ili sprečiti menopauzu. Naravno, to su neki prvi koraci, ali to samo govori koliko ta nauka ide brzo i koliko to napreduje u svakom pogledu. Od toga da imate u Britaniji bebu sa tri roditelja, da je uzeta jajna ćelija od jedne žene, mitohondrije, to su ćelijske organele od druge žene i spermatozoidi od supruga prve žene, jer je ona imala anomaliju i nikada nije mogla zbog poremećaja u tim organelama da rodi zdravo dete. Tako da može se uraditi preimplantaciona dijagnostika, znači pre nego što se vrati oplođeni embrion u matericu, može se testirati na retke bolesti i svakim danom nauka sve više napreduje. Što se tiče i malignih oboljenja, lečenja biološkim terapijama daju mnogo kvalitetniji život, veoma su produžile taj vek, u stvari mi se trudimo i medicina je došla do toga da se maligne bolesti, pogotovo u ovom našem delu
jelu pretvore u hronična oboljenja, da to ne bude oboljenje od koga se umire, nego oboljenje sa kojim se živi, i to biološke terapije predstavlja jedan pomak u tome. I kod nas se mogu raditi specijalne operacije ako je mlada žena obolela od raka grlića, da se jajnici konzerviraju, da se sačuvaju, i svaki dan nauka u tom pogledu ide sve korak po korak dalje. I samo da se vratimo za kraj emisije na našu poruku mladim ljudima, mladima uopšte, pošto je to negde naš opstanak. Kada je pravo vreme, kada zapravo, šta je to što moramo da osetimo da bi znali da je pravi trenutak da uđemo u prvi seksualni odnos? Baš ste me to dobro pitali. I da li je to samo to naše punoletstvo? Jer obično oni kad postanu punoletni kažu, je sad smo punoletni, sad smo mi šefovi svog života. Danas sve se više pomerila ta granica, i kada je rađena jedna velika anketa, Institut za demografiju pri, kod nas je radio, i to je pokazano da danas su mladi već krenuli u polne odnose, seksualne odnose oko 14-15. godine, pa čak i ranije. Naravno da mi ginekolozi smatramo da, bez obzira što je telo zrelo, psiha nije, seks je važan deo života i trebalo bi ga doživjeti na pravi način, i ako emocionalno nezrelo se to uradi zato što je uradila drugarica ili baš hoću da vidim kako to izgleda, to nije dobro za to mlado biće. Jer ja obično kažem, kada mi dođu mlade pacijentkinje da pričamo i da se savjetujem, ja kažem, ja nisam mama, ja ne pričam iz tog ugla, pričat ću samo iz ugla zdravlja. I sve podržavam i sve odobravam, i vi ćete same odlučiti kad ćete to da uradite. Kažem, nisu ni mame pitale svoje mame, ali bi bilo dobro da to uradite na najbolji mogući način za vas. Tako je, da to bude vama dobro, i mislim da je to za svakog čoveka pojedinačno, da to ne mora da znači punoletstvo, ali svakako nije 13-14 godina. Doktorka Fazlagić, hvala vam najljepše što ste odvojili vreme za Beograd zdrav grad. Bilo mi je zadovoljstvo kao i uvek. I uvek imamo dobre teme, jeste, i dobre priče, dobre poruke, što je najvažnije. Jeste. I nije poenta priče samo da nas slušate, nego i da nas čujete. Jeste. To je ono da i da podsjetimo na redovne ginekološke preglede. Hvala i vama na pozivu, i uvek je zadovoljstvo biti kod vas. Hvala najljepše. Vaša i moja gošća bila je ginekolog dr. Mima Fazlagić, i upravo tako redovno odlazite ne samo na ginekološke preglede, nego kod vašeg izabranog lekara i lekara opšte prakse, stomatologa, i decu kod pedijatra, ali kad su u pitanju žene iz reproduktivno zdravlje, tu smo najosjetljivije. Jako je važno da najmanje jednom godišnje odradite ginekološki pregled, jer ne samo što će se promeniti statistika, ovde više nije stvar u statistici, ovde smo mi, drage dame, važne, to je, mi smo ta statistika. Znači, vodite računa o sebi. Znate kako kažu, kad ženi nije dobro, onda nikome okolo nije dobro, i to se zaista tako i pokazalo kad su u pitanju porodice. Uživajte u večeri uz program Radio Televizije Studio B. Slede naše centralne vesti u novom terminu 21. Ja vas pozdravljam, želim da budete živi, zdravi i da razmišljate o svom zdravlju na pravi način. Gledamo se i slušamo u ponedeljak u 20 časova. Laka vam noć.